svađaju se, mislim, prepiru se moji roditelji i u sred te rasprave moja majka podigla moje dve mlađe sestre i mene. Malo je radila van kuće, malo više u kući i pravi je primjer dobre domaćice. I kada se tako raspravlja, ona kaže, znaš li ti koliko košta jedna žena da ti čisti i da ti pere, a onda on joj kaže, a znaš li ti koliko košta potrčko? E onda se tako raspravljaju i mi smo stvarno vladu hteli da pitamo koliko koštaju kućni poslovi i to ono što se veće to osporava, domaćica ne radi ništa. Ona najviše radi i mi smo upravo saznali preko našeg Slobe Cagića koliko to vredi. U velikim gradovima danas su retke žene domaćice koje su to po sopstvenom opredeljenju. Većinom one koje su domaćice nemaju posao i na neki način se stide toga. Ipak želili smo da saznamo da li je domaćica tek jedna nezaposlena žena ili ušteda kućnom budžetu i koliko bi trebalo da bude plaćena za to što radi kod kuće kao domaćica. Pa možda ušteda u kućnom budžetu. Šta mislite koliko bi domaćica trebalo da bude plaćena? A trebalo bi da bude plaćena. Koliko bi trebalo da bude plaćena? Po otprilike kao minimalne, da kažem, plata ili penzija. Pa trebalo bi da imaju dobru platu. Koliko? Pa ne znam, jedna 50.000, 60, 70. Pogotovo kad imate decu, ovaj troškovi su mnogo veći. Koliko god da date u kuću, to je malo za ono što žena uradi. That's a very difficult question. To je stvar vašeg izbora. Ako odlučite da budete domaćica, onda treba da budete domaćica. Da vodite brigu o kući i deci. Ali ko će vas za to platiti? To ne može niko da im plati. I muž im ne veruje. Verujte. Dođe kućka, šta ste radila? Pa tu nema cene. 60-70 hiljada. Slažemo se s time da je jako teško proceniti koliko košta rad jedne domaćice u kući, da je taj rad zapravo neprocenjiv. Ali ipak smo pokušali da izračunamo ukoliko bi domaćica bila plaćena, koliko bi trebalo da bude plaćena. Uzeli smo najniže komercijalne cene usluga za poslove koje domaćice svakodnevno rade. Ako angažujete nekoga da kuva za porodicu, platit ćete 20.000 dinara mesečno koliko košta i čuvanje jednog deteta. Nedeljno očišćenje stana staje 2.000 dinara. Pranje i peglanje 750 dinara po jednoj mašini, a četvoročlana porodica svakodnevno pere veš. Servisi koji za vas kupuju potrepštine svoju uslugu naplaćuju 300 dinara po kupovini. Najzad, neko ko će vašeg psa voditi u šetnju, tu uslugu naplaćuje 7.000 dinara. Kada se sve to sabere, mesečna plata domaćice koja radi sve te poslove trebalo bi da bude 105.000 dinara. Zato, u najmanju ruku, moramo biti zahvalni svojim suprugama koje se brinu o nama i našoj zajedničkoj deci. Wow. Videli ste, 105.000 dinara i nešto malo preko. Mnogo je malo, 400. Dobro, ajde kao ovo šetanje psa. To bi možda mogao muškarac. I to košta, čoveče. Dakle, 100.000 dinara. A, imaš, da, šta kažete, Vladi, za ovo? Zamislite, u bruto socijalnom produktu jedne države ne postoji to kao stavka.